Dom kulture u Bukovcu dobio je novi sjaj, a rekonstruisanom objektu najviše su se obradovali i njegovi korisnici. Lakše je igrati i u boljim uslovima nego kad nam je hladno. Naravno, sad je mnogo bolje. Imamo i grejanje i sve. Kako kažu, uspehe su nizali i u mnogo lošijim uslovima, a novoopremljena sala daće im dodatnu motivaciju. Nakon pauze, sa osmehom najavljuju 43. sezonu. Od septembra uvek kreće nova sezona, a evo, za dve godine obeležićemo i neki jubilej 45 godina rada. Društvo kao društvo dosta je proputovalo širom Evrope, imamo značajnih uspeha i dosta prijatelja. Evropske uspehe od sada će proslavljati u obnovljenim prostorijama. Bukovački dom kulture dobio je nove vodovodne i elektroinstalacije. Uvedeno je podno i zidno grejanje, a objekat je dobio i čajnu kuhinju. Mi smo u ovu investiciju uložili oko 25 miliona dinara. Sad nadam se da će ovaj objekat biti na ponos svih Bukovčana, da će oni dolaziti i češće u ovaj objekat i da će ga koristiti. Iz grada najavljaju dalje ulaganja u Bukovac i poručuju da neće stati dok svi građani ne budu imali jednake uslove za život.